Dobar dan svima. Sada ćemo nastaviti sa integralima i u toku današnjih vežbi vidjet ćemo neke malo drugačije pristupe u određenim zadacima. I također upoznat ćemo se i sa sfernim koordinatama i vidjet ćemo kako nam one mogu biti korisne da računamo trostruki integral. Također, tokom druge polovine današnjih vežbi upoznat ćemo se sa krivolinijskim integralima prve vrste. No dobro, evo da krenem. Prvi zadatak, izračunati zapreminu tela koje je zadato na sljedeći način. Dakle, T je skup svih x, y, z iz R3. Takvih da je x na kvadrat plus y na kvadrat kroz a manje jednako od z i da je z manje jednako od koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat. Okay. Pritom ovo a je veće od 0. I kao i u prethodnim zadacima, prvo ćemo vidjeti šta su ove površi. Znači, z jednako x na kvadrat plus y na kvadrat kroz a će biti paraboloid. I poznato nam je kako paraboloid izgleda, tako da tu neću crtati. I imamo z jednako koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat. I ovo je nešto što se zove konus. Nisam siguran da li sam ovo crtao ranije, tako da sada ću nacrtati. Dakle, konus izgleda evo ovako. To je ovo ovdje označeno zelenom bojom. I sad vidimo da kad sečemo konus sa ravnima koje su paralelne sa x, y osom, opet dobijemo krugove kao i kod paraboloida. Međutim, kada sečemo sa x, z osom ili y, z osom, dobijemo prave, što se vidi ovdje sa ove slike. Tako da to se zove konus. E sad, može se i ovako dati jednačina konusa, z na kvadrat jednako x na kvadrat plus y na kvadrat. I u tom slučaju ćemo imati ovako još jedan, da kažem, još jednu granu konusa na donjem delu z ose. I onda će ta površ u stvari biti ovo označeno zelenom bojom i ovo označeno ljubičastom bojom. Međutim, to ovdje nije slučaj, tako da ja ću izbrisati ovaj deo. Mi imamo samo gornji deo. Ok. I sad možemo negdje naslutiti kako će izgledati ovo naše telo. Evo ovako. Imamo x, y i z osu. I ovdje sad imamo konus. I također tu imamo paraboloid. I oni će negdje naravno ovdje da se preseku. Ispostavit će se da će se baš seći po krugu. I jasno je, pošto je z veći jednako od x na kvadrat plus y na kvadrat kroz a, da ćemo u stvari uzimati tačke koje su, da kažem, u unutrašnjosti ovog paraboloida, a izvan konusa. Tako da će to biti u stvari telo koje je ograničeno, znači, sa ovim ovdje paraboloidom sa jedne strane,
a sa druge strane sa konusom. Ja se nadam da ovde možete zaključiti u stvari o kom telu se radi. I sad trebamo nekako da izračunamo zapreminu tog tela. Kao što znamo, zapremina tela je prostruki integral po t dx dy dz. I sad hoćemo prvo da projektujemo ovo telo na x, y ravan. I evo sad kad projektujemo, dobit ćemo nekakav skup ovde u x, y ravni, koji će se ispostaviti da je zapravo krug. I vidimo da se ova kružnica u stvari dobija onde gde projektujemo presek ovog paraboloide i konusa. Tako da ćemo kružnicu ovog kruga označenog narandžastom bojom dobiti tako što ćemo vidjeti šta je presek paraboloide i konusa. Znači, s jedne strane imamo da je z jednako x na kvadrat plus y na kvadrat plus a s druge strane imamo da je z jednako koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat. I sad kad izjednačimo ova dva z, dobijamo da je x na kvadrat plus y na kvadrat kroz a jednako koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat. Sad ovo prebacimo dole ispod razlomačke crte, a ovo prebacimo ovamo i dobijamo da je koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat jednako a. Odakle sledi, odnosno ono je ekvivalentno tome da je x na kvadrat plus y na kvadrat jednako a na kvadrat. Pa vidimo da u stvari kada projektujemo presek ove dve površine na x, y ravan, ono što dobijemo jeste krug sa centrom u koordinatnom početku i poluprečnikom a. Tako da, evo, ja ću tu projekciju označiti sa skupom d, gde je skup svih x, y i z2 takvih da je x na kvadrat plus y na kvadrat manje jednako od a na kvadrat. Dakle, to je ovaj krug, evo ja ću ga ovde nacrtati. Ako je ovde a, ovde a, ovo će biti skup d. Evo, znači ću ga isto i ovde narandžastom bojem. I sad kada su x, y iz ovog skupa d, z, znači kao što imamo gore, mora biti između ovog ovde x na kvadrat plus y na kvadrat kroz a i ovog ovde koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat. Odnosno, drugim rečima, tačka koja pripada ovom skupu t mora biti između paraboloide i konusa. Dakle, važi da su ova dva uslova, evo ovako, ova dva uslova su u stvari ekvivalentno tome da x, y, z pripada t. Pa je onda jasno da je zapravo zapremina ovog ovde tela t jednaka dvostrukom integralu po skupu d, pa integral, sad integralimo po c, znači od x na kvadrat plus y na kvadrat kroz a, i ovde imamo koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat. Prvo integralimo po c, onda ostaje dx dy. Jasno je da će ovo biti jednako integralu po skupu d. Sad ovde onda bude koren iz
x na kvadrat plus y na kvadrat minus x na kvadrat plus y na kvadrat kroz a dx dy. I sad, najlakše ovo možemo rešiti pomoću polarnih koordinata. Dakle, uvešćemo polarne koordinate. X će biti jednako rho kosinus teta. I y će biti jednako rho sinus teta. Jasno je da je rho između a i nula, pošto je ovaj krug poluprečnika a. A pošto imamo ceo krug, znači teta ide od 0 do 2 pi. Ok, i onda će ovaj ovde integral dalje biti jednak sledećem. Dakle, ovo će biti jednako integralu, pa sad ajde, ovde ćemo staviti od 0 do 2 pi, do 0 do a. I ovde sad kad zamenimo, znači umesto x i y ove polarne koordinate, dobijamo rho minus rho na kvadrat kroz a i množimo sa ovaj, apsolutnom vrednošću jakobijana ove smene promenljivih, znači to bude puta rho, pa imamo d rho, d teta. I sad vidimo da ovo u unutrašnjem integralu zavisi samo od rho, takođe i granice za rho nemaju nikakvo teta sadržano u sebi, tako da ovo u stvari je jednako integralu od 0 do 2 pi d teta puta integral od 0 do a rho na kvadrat minus rho na treći a kroz a d rho. I sad ovo će biti jednako 2 pi, a ovde ćemo imati, dakle, rho na treći, jedna trećina rho na treći, minus jedna četvrtina rho na četvrti kroz a, i ovde sad gornja granica za rho je a, donja granica je nula, i ovo onda bude 2 pi puta jedna trećina a na treći minus jedna četvrtina, pa sad kad ovde ubacimo a na četvrti, znači imamo a na četvrti kroz a, to je a na treći. I sad ovde kad stavimo ovo pod zajednički, to u stvari bude 2 pi puta jedna dvanestina puta a na treći i ovo sve onda bude jednako pi šestina puta a na treći. Sada ćemo preći na drugi zadatak. Naći zapreminu tela koje je zadato na sledeći način, dakle t je skup svih x, y, z iz R3, takvih da je x na kvadrat plus y na kvadrat, već je jednako od z na kvadrat, onda x na kvadrat plus y na kvadrat manje jednako od 2x, i z veće jednako od 0. Sad imamo tri ova uslova i trebamo videti šta sva tri uslova znače. Pa prvo ćemo posmatrati ovo x na kvadrat plus y na kvadrat veće jednako od z na kvadrat. Rekli smo kada ovde stavimo jednakost, dobijamo onaj konus koji ima dve strane. To ću ovde nacrtati zelenom bojom. Znači, ovo dobijamo u stvari
kada stavimo jednakost. Ovo ovde poliš, međutim ovde sad važi veće jednako. Kad je jednako, to je ovo označeno zelenom bojom, a sad ćemo naći koji je to skup tačaka koji zadovoljava ovde strogu nejednakost. Primetimo da sve ove površi, dakle, dele prostor na dve oblasti. Imamo opciju ili da to bude ova oblast, znači koja je unutra, unutar ovog konusa sa obe strane, ili da to bude oblast koja je izvan konusa, dakle, svuda ovde okolo. I kako sad to možemo da proverimo, da vidimo koja je od te dve oblasti u pitanju, znači koja je od te dve oblasti zadata ovom ovde nejednakošću, pa možemo da uzmemo jednu tačku prosto da proverimo, da vidimo, recimo ovde uzmemo tačku A, evo je ovde, označit ću je recimo žutom bojom, znači ovo ovde je tačka, recimo da je ona na x osi i da ima koordinate 1, 0, 0. Jasno je onda, znači da imamo da je 1 na kvadrat plus 0 na kvadrat veći jednako od 0 na kvadrat, znači ovo je tačno. Tako da ova tačka, na primer, označena žutom bojem, zaista pripada ovoj oblasti određenoj sa ovom nejednakošću, znači sa nejednakošću x na kvadrat plus y na kvadrat već je jednako c na kvadrat, tako da će ovo biti zapravo ovaj skup označen plavom bojom, znači ovo što je izvan, i pošto je znači već je jednako, uključivaće i ovu površ, znači ovaj konus. Dobro, to je jedna oblast, sad sa druge strane imamo ovo x na kvadrat plus y na kvadrat, da mora biti manje jednako 2x. Sad te prebacimo ovo 2x na drugu stranu, dobijamo da je x na kvadrat minus 2x plus y na kvadrat manje jednako od nule i dopunimo do potpunog kvadrata i dobijamo da je x minus 1 na kvadrat plus y na kvadrat manje jednako od 1. Dakle, ovo će sad biti krug s centrom u ovaj tački 1, 0, znači koja ima koordinatu x 1 na koordinatu y 0 i njegov poluprečnik će biti 1. Međutim, ovde takođe imamo i promenljivu c koja je slobodna u ovom slučaju. Dakle, tu u stvari posmatramo sledeću oblast. Dakle, ovo nam je x osa, ovo nam je y, ovo nam je c osa. I sad ovde imamo centar ovog kruga. Ok, i sad c može biti bilo šta, tako da dobijamo evo ovako nešto. Znači neki kao cilindar. Označit ću ga crvenom bojom. Isto tako na dole se nastavlja. I sad, kada bi ovde stajala jednakost, znači kada bi ovde imali baš jednakost, onda bi to bilo ovo označeno crvenom bojom. Međutim, sad, pošto imamo manje jednako, to će biti jedna od ove dve oblasti na koje ova površ deli prostor, tako da ili može da bude ovo unutar ovog cilindra, ili može da bude ovo izvan ovog cilindra. I sad isto uzmemo, proverimo za jednu tačku, a i vidi se odavde, znači ovde imamo da je x minus 1 na kvadrat
plus y na kvadrat manje jednako od 1, što je zapravo ovaj krug ovde, znači bit će u pitanju unutrašnje cilindra. Tako da je to ova ovde oblast, znači unutra. Znači ovo što je ograničeno sa ovim crvenom bojem, uključujući i ovo označeno crvenom bojem, pošto imamo manje jednako. Imamo još jedan uslov, to je uslov z veće jednako od 0, to su naravno sve tačke koje su iznad xy ravni, uključujući xy ravan. I sad možemo negde da naslutimo kako izgleda ovo telo. Dakle, s jedne strane imamo konus, međutim, pošto z mora biti veći jednak od nule, nas će zanimati samo gornji deo ovog konusa, koga ću opet označiti zelenom bojom. I ovde sad imamo ovaj cilindar. Okay. I ove dve površine se seku, znači evo ja ću sad ovde njihov presek označiti ovaj narandžastom bojom, ili ajde bolje da ostavim crvenu, znači i sa donje strane imamo ograničenost za xy ravni, tako da je skup T u stvari ovo između ove tri boje. Tako da sad znamo kako izgleda taj skup T i rekli smo zapremina tog skupa T je integral od T dx, dy, dz i prvo ćemo videti šta je projekcija ovog tela T. Znači projektujemo na ovaj xy ravan i jasno je da u projekciji dobijamo u stvari ovaj skup koji ćemo označiti sa D. Znači dobit ćemo u stvari ovo ovde, ovaj ovde krug. Ako je ovo sad x osa, ovo y osa, to će biti ovaj ovde krug. I jasno je da pošto je z sa jedne strane ograničeno sa, znači pošto su tačke između ovaj xy ravni i ovog konusa, da z mora biti veći jednako od 0 i manji jednako od koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat. Ok? I sad, šta ćemo sad dobiti? Dakle, sad će ovaj ovde integral biti jednak integralu po skupu d od integrala, znači po z, gde z ide od 0 do koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat. Ovde je dz, dx, dy, tako da će sve u svemu ovo biti onda jednako integralu po skupu d. Ovde je koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat, dx, dy. Ja sad, ovde nije baš zgodno uvesti one polarne koordinate gde ćemo centar staviti u ovu ovde tačku, znači u centar ovog kruga. To bi nam dalo jednostavne granice za ovaj ro i teta, međutim ne bi nam dalo jednostavan integral. Zašto? Pa prosto, jer ne bi se izgubio ovaj koren, tako da bi to bilo malo komplikovano, možete probati i tako i vidjet ćete šta ćete dobiti. Ja ću sad uvesti standardne polarne koordinate, dakle uvest ću polarne koordinate sa centrom u koordinatnom početku, dakle x će biti rho kosinus teta, a y će biti rho sinus teta. Međutim, sad moramo da vidimo koje su granice za rho i teta, pa ćemo posmatrati ovaj skup d
kako je zadat, to je skup svih x, y iz R2. Tako da je, pa sad ako se vratimo na prvobitnu ovu nejednakost, imamo da je x na kvadrat plus y na kvadrat manje jednako od 2x. I onda odatle sad kad ovdje ubacimo x i y, dobijamo da je rho na kvadrat kosinus na kvadrat teta plus rho na kvadrat sinus na kvadrat teta manje jednako od 2 rho kosinus teta. Sad s leve strane izvučemo rho na kvadrat, imamo kosinus na kvadrat plus sinus na kvadrat, to je 1. Tako da imamo da je rho na kvadrat manje jednako od 2 rho kosinus teta. I sad odatle imamo da je rho manje jednako od 2 kosinus teta. Ovo ima i smisla geometrijski. Zašto? Pa prosto kad uzimamo različite uglove, različite gornja granica za rho. Zašto? Pa evo, vidjet ćemo sa slike. Ako recimo uzmem ovu polupravu, vidim da ću dobiti, znači, manju gornju granicu za rho, nego recimo da sam uzeo ovu ovdje polupravu. Znači, granica za rho se u suštini menja kako menjam ovaj ugao teta. S druge strane, jasno je da je rho također ovdje ograničeno sa nulom, sa donje strane. I sad treba da vidimo dokle ide teta. I vidim da teta za konkretan ovdje skup, ja ću sad uzeti ljubičastu boju, znači imam poluprave koje najviše idu ovako do da kažem y ose, i njihov ugao ide od minus pi pola do pi pola, znači ugao između tih polupravih i x ose. Tako da ovdje dobijamo da je teta manje od pi pola i veće od minus pi pola. Već sam rekao, nije bitno da li su ovdje stroge nejednakosti ili nejednakosti, dakle to neće uticati na vrednost integrala. I sad odavde imam da je, znači, integral po ovom skupu d od koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat dx dy jednak integralu, pa sad prvo ćemo integraliti po teta, pošto tu imamo granice koje ne zavise od neke promenljive, znači minus pi pola do pi pola, a ovaj unutrašnji integral će biti integral po rho, i rho ide od 0 do 2 kosinus teta. Ok, i sad ovdje kad ubacimo polarne koordinate, ovo koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat bude samo rho, a imamo također jedno rho iz apsolutne vrednosti Jakobijana, tako da imamo još puta rho, prvo integralimo po rho pa po teta. E sad vidimo da ovdje ne možemo, na primjer, da razdvojimo ova dva integrala, zato što ova granica zavisi od teta. Ok. Dakle, ovo će onda biti jednako integralu od minus pi pola do pi pola. I onda imamo integral od 0 do 2 kosinus teta, rho na kvadrat, d rho d teta. Sad ovo bude jednako integralu od minus pi pola do pi pola. Ovo bude 1/3 rho na treći. Pa ovdje imamo, znači, rho, gornja granica za rho je 2 kosinus teta, a donja granica je 0. I onda sve ovo integralimo po teta, sad ubacimo ovdje vrednosti. Znači, ovo će biti jednako 8/3, pa integral od minus pi pola do pi pola, kosinus na treći teta.
Ovo bi najbolje bilo da uradite za domaći, ali evo ja ću podsjetiti samo koju ovdje smenu treba da uvedemo. Če ovo bude jednako 8 trećina, pa ovdje imamo minus pi pola, pi pola. Ovo kosinus na treći teta možemo da zapišemo kao kosinus na kvadrat teta puta kosinus teta, gdje je teta. I jasno je da ovo ovdje, kosinus na kvadrat teta, možemo da zapišemo kao 1 minus sinus na kvadrat teta. I ovdje ostaje kosinus teta, d teta. I sad ovdje mogu da uvedem sljedeću smenu. Znači mogu da uvedem smenu t jednako sinus teta. I eto, probajte ovo dalje. Znači da završite za domaći. Sada ćemo uvesti sferne i cilindrične koordinate. To su koordinate u prostoru. Pa evo krenut ćemo na primjer sa sfernim koordinatama. Ok. Dakle, nalazimo se u R3. Imamo x, y i z osu i izabrat ćemo sad neku tačku koja nije sad z osa za potrebe ove slike. Kad projektujemo tu tačku na z osu, ono što dobijemo je upravo koordinata z. Također projektovat ćemo ovu tačku na x, y ravan i ono sad što dobijemo u projekciji, dakle na ovu tačku, projektujemo na y, odnosno na x osu i dobit ćemo x i y koordinatu. Dakle, ovo ovdje će biti x, ovo ovdje će biti y. Sad hoćemo da zadamo sferne koordinate. Prvo sferna koordinata će u stvari predstavljati rastojanje ove tačke od koordinatnog početka i to ćemo označiti sa rho. E sad, onda ćemo meriti ugao od z ose do ove poluprave određene sa rho, dakle ovaj ovdje ugao i taj ugao ćemo označiti sa fi. I na kraju posmatrat ćemo ovu projekciju ovdje i merit ćemo ugao od x ose do te projekcije i taj ugao ćemo označiti sa teta. Sad hoćemo da vidimo kakva je veza između ovih koordinata x, y i z i ovih sfernih koordinata rho, teta, fi. Pa ćemo posmatrati ovaj ovdje trougao za početak. Ono što znamo, kako je ovo pravougli trougao, dakle ovo su sve ortogonalne projekcije. Ono što znamo jeste da je kosinus fi nalegla kroz hipotenuza, dakle to će biti z kroz rho. Odatle će z biti jednako rho kosinus fi. E sad primetimo još jednu stvar, dakle ova dužina ovdje je također y, znači kao i ona naspram na njoj. Tako da imamo da je ova dužina ovdje koja je označena narandžastom bojom u stvari koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat. I sad odatle možemo da zaključimo da je ova stranica koja je naspram na uglu fi također koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat. I odatle sad ponovo imamo da je sinus ovog ugla fi
jednak korenu iz x na kvadrat plus y na kvadrat kroz rho. Odatle je koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat jednako rho sinus fi. E sad ćemo posmatrati ovaj ovde ugao koji će označiti plavom bojom, to je ovaj trougao, izvinjam se, ovaj trougao koji će označiti plavom bojom. I posmatrajući taj trougao, sad imamo da je kosinus teta jednako x kroz koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat. Odatle sledi da je x jednako koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat puta kosinus teta. E sad znamo koliko je ovo koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat, dakle x će biti jednako rho sinus fi kosinus teta. Ok, onda imamo y slično, dobijamo, dakle y će biti rho sinus fi sinus teta. Ok, i da se podsjetimo, već imamo znači, z koordinatu, z koordinata je rho kosinus fi. Dakle, ako imamo ovde sferne koordinate, možemo da dobijamo jednostavno ove, znači naše standardne pravouglavne koordinate. Međutim, primetimo jednu stvar. Ako je, na primer, rho jednako nula, možemo da stavimo bilo koje fi i bilo koje teta i ovde ćemo dobiti istu tačku. Dakle, dobit ćemo koordinatni početak. Tako da recimo, kada govorimo o koordinatnom početku, on nema jedinstvene, ne može da ima jedinstvene sferne koordinate. I slično, ako izaberemo neku tačku, recimo sa C tose, i sad projektujemo nju dole, to će biti koordinatni početak. I onda nemamo jedinstven izbor ovog ugla teta. Tako da, iza tačke sa C tose nemamo jedinstven izbor. I za sve ostale tačke mi imamo jedinstven izbor ovih sfernih koordinata, ako naravno izaberemo da rho mora biti veći jednako od nule, da teta mora pripadati intervalu 0 do 2 pi, odnosno pripadati ovom intervalu od minus pi do pi. Svejedno je, dakle, bitno je samo da se obiđe pun krug. I ovo fi pripada intervalu od 0 do pi. Dakle, i ako dozvolimo da sferne koordinate uzimaju ove vrednosti, svaku tačku iz prostora ćemo moći da predstavimo preko njih. Većinu njih jedinstveno, ali kažem ove sa koje pripadaju C osi nećemo moći jedinstveno da predstavimo. E sad ovde imamo transformaciju koordinata koju ću ja označiti sa psi. Imaćemo psi rho teta fi da je jednako, pa sad prvo imamo ovo ovde x koordinatu, to je rho sinus fi kosinus teta, pa y koordinata je rho sinus fi sinus teta i na kraju rho kosinus fi. I ispostavit će se da je apsolutna vrednost Jakobijanove, znači determinante Jakobijanove matrice, odnosno Jakobijana,
od ovog preslikavanja psi, da je jednaka ro na kvadrat puta sinus fi. Ok, primetimo da je ovde sinus uvek pozitivan. Zašto? Zato što fi pripada intervalu od 0 do pi. Ok, zašto su korisne ove sferne koordinate? Pa nalik, znači po polarnim koordinatama, prosto inverzna funkcija ove funkcije psi, naravno gde može da se definiše. Dakle, imamo problem sa C8, ali osim toga, inverzna funkcija ove funkcije psi će da preslikava lopte sa centrom u koordinatnom početku u nekakve kvadre, tako da ćemo imati jednostavniju integraciju. Eto, to je u principu korist ovih sfernih koordinata. Ja ću navesti sad cilindrične koordinate, mada njih nećemo toliko koristiti. Ok, dakle opet se nalazimo u prostoru i opet ćemo izabrati neku tačku koja nije na C-osi. Neka ona ima koordinate x, y, z. I projektovat ćemo ovu tačku na C-osu i na x, y ravan. I sad ostavit ćemo ovu z koordinatu nepromenjenu, dakle imat ćemo novu koordinatu z koja je u stvari stara koordinata z, a posmatrat ćemo ovu projekciju tačke dole u x, y ravni i definisat ćemo da nam ro u ovom slučaju bude rastojanje projekcije od koordinatnog početka. I merit ćemo ugao ovaj ovde koji ćemo označiti sa teta. Dakle, praktično u x, y ravni ćemo imati polarne koordinate. Tako da na kraju ćemo dobiti da je x jednako ro kosinus teta, a da je y jednako ro sinus teta. Dobro. Ovde će takođe ro biti veći jednako od nula i teta će pripadati intervalu od 0 do 2 pi ili možemo uzeti da teta pripada na primjer od minus pi do pi, nije toliko važno. Dobro, i ovde ćemo sad dobiti ovde neku sad funkciju, neku promjenu koordinata. Dakle, psi od ro teta z će biti jednako, pa ovde ćemo imati ro kosinus teta, ro sinus teta i na kraju z. I sad, determinanta Jakobijanove matrice, odnosno Jakobijan ovog ovde preslikavanja psi, će biti jednak ro. Odnosno, apsolutna vrednost od toga bit će apsolutna vrednost od ro, to je veće jednako od nule, pa opet imamo da je to samo ro. Ok, treba spomenuti samo da, dakle, i od ovih cilindričnih koordinata imamo korist u tome što on, znači inverzno preslikavanje ovog preslikavanja psi, naravno opet izuzimajući C tosu, preslikava valjke u kvadre. Pa u tom smislu nam olakšava integraciju, ali eto ovo preslikavanje, dakle ovu smenu koordinata nećemo toliko koristiti, možda čak uopšte.
Ono što sam još hteo da napomenem je da na ispitu možete koristiti slobodno ove ovde jakobijane koje smo izračunali, dakle jakobijan za sferne koordinate, jakobijan za ovaj polarne koordinate bez da ih računate. To možete i da zapamtite ovo, mada bi dobro bilo za vežbu da probate ovo sami da izračunate. Sada ćemo uraditi jedan zadatak kojim ćemo videti primenu ovih sfernih koordinata koje smo uveli. Pa evo ovako, treći zadatak, odrediti zapreminu tela koje ćemo označiti sa t, i sad t je skup svih x, y, z iz R3, tako i da važi da je x na kvadrat plus y na kvadrat plus z na kvadrat manje jednako od 9, i da je z na kvadrat veće jednako od x na kvadrat plus y na kvadrat kroz 3. Imamo još jedan uslov da je z veći jednako od 0. E sad, kako posmatramo ovde, znači zbog ovog poslednjeg uslova, u stvari posmatrat ćemo samo ovaj gornji deo konusa, pošto je ovo konus, i gornji deo ove lopte poluprečnika, ovaj 3 sa centrom u koordinatnom početku. Tako da ovde možemo staviti, znači, da je z veće jednako od koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat kroz 3, to jest kroz koren iz 3. I onda možemo izuzeti ovaj uslov z veće jednako od 0, jer on svakako sledi odavde. Dakle, pošto je ovaj kvadratni koren mora biti veći jednako od 0, pa onda z samim tim mora biti veći jednako od 0. E, sada ćemo nacrtati ovo telo. Znamo šta su sve ove površi, pa evo ovako. Imamo sledeću stvar, dakle imamo loptu poluprečnika 3. Ok, dakle, svuda ovde je 3. I imamo ovaj jednostrani konus, koji, evo ovako, nacrtat ću ga ovde. Ove dve površi se negde ovako seku. I šta će sad biti ovo naše telo? Pa ono će prosto biti ovaj ovde deo koji je ograničen ovde sa ovom sferom i sa konusom, znači ovo što je unutra. E sad uvešćemo ovde sferne koordinate. Dakle, x je rho sinus fi kosinus teta, y je rho sinus fi sinus teta, i z je rho puta kosinus. I sad, pre nego što odredim u ovom slučaju granice za rho, fi i teta, prodiskutovao bih malo o ovom konusu.
Ok, sad posmatramo, dakle, samo ovo set jednako koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat kroz ovaj koren iz 3, odnosno puta 1 sa koren iz 3. I sad, ako posmatramo šta je ovo ovde z i šta je ovo ovde koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat geometrijski, uzmimo neku tačku sa konusa, recimo ovu tačku. Znamo da je ova ovde projekcija u stvari veličina z, dakle ovo ovde je z, a znamo da je ova ovde dužina koju dobijemo projekcijom na x i y ravan, to znamo iz onog dela sa sfernim koordinatama, dakle da ovo ovde ima dužinu koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat. Ok, i onda i ovo ovde ima istu dužinu, dakle ovo gore je takođe koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat, ovde imamo pravi ugao. I sad uzmemo na primer, posmatramo sad ovu jednačinu, dakle koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat kroz z, to će biti jednako koren iz 3. E sad, šta je ovaj ovde izraz? Ako ovaj ugao između ove ovde duži koji će označiti plavom bojom, ovaj, i ove označene zelenom bojom, znači ako taj ugao označim sa teta, jel da, to je teta iz svernih, to je bilo je fi, znači fi. Ako taj ugao označim sa fi, dakle to je ugao između c tose i ovog označenog plavom bojom, vidim da je tangens tog ugla upravo koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat kroz z, odnosno nasprana kroz navikla. I vidim da je taj ugao konstanta. Dakle, koju god tačku da sam uzeo sa ovog konusa, taj ugao, odnosno tangens tog ugla će biti konstantan, pa će samim tim i taj ugao biti konstantan. I šta to onda znači? Pa to onda znači da sa kojom god ravni koja prolazi kroz C osu presečem ovaj konus, recimo ako uzmem ovakvu ravan. Recimo uzmem ovu ravan. Ovde ću dobiti prave koje uvek zaklapaju isti ugao, odnosno poluprave koje uvek zaklapaju isti ugao ovaj, sa C tosom. Dakle, i da sam uzeo sad neku ovakvu ravan koja sadrži C tosu, dobio bi neke dve druge poluprave, koje bi opet isti ugao zaklapale. Pa onda, odatle zaključujem da mi granica za ovo fi ne zavisi od izbora teta. Znači, koji god ugao ja ovde da izaberem, znači šta god da mi bude ovo ovde teta, granica za fi mi neće zavisiti od toga. I sad, da vidim šta mi je ovde granica za fi, dakle imam da je ovo koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat kroz z jednako koren iz 3, i odatle dobijam znači da je tangens od ovog ugla fi jednak zapravo koren iz 3,
pa onda odatle imam da je fi jednako pi trećina. Ok, s tim što sad imamo unutrašnjost, znači ovo što je unutar konusa, što je ograničeno sa konusom i sferom, tako da ja mogu zaključiti da mi ovo fi ide od 0 do pi trećina. Ovdje jasno vidimo da teta obilazi ceo krug, dakle teta, uzet ćemo recimo da teta pripada od minus pi do pi, možemo i ne moramo da uključimo ovo pi, i rho mora biti manji jednako od 3 i veći jednako od 0. Ta dva su, nadam se, jasna. Ovaj uslov da je rho manji jednako od 3 algebarski možemo dobiti tako što ćemo ubaciti ovde, dakle, ove sferne koordinate i dobit ćemo da je rho na kvadrat manji jednako od 9, pa rho mora biti manji jednako od 3, odnosno mora biti sadržano u ovoj tačke, moraju biti sadržane u ovoj lopti. Tako da sad možemo da nađemo zapreminu ovog tela t, kao što znamo to je trostruki integral put t, dx, dy, dz, i sad kad uvedem tu smenu, ovde ću imati integral od minus pi do pi, pa integral od 0 do pi trećina, pa integral od 0 do 3. I ovde ću sad imati onaj jakobijan promene koordinata, dakle ovde će biti apsolutna vrednost jakobijana, što je rho na kvadrat sinus fi. I sad ovde prvo integralim po rho, pa onda integralim po ovom fi i na kraju integralim po teta. Sad je ovo dosta jednostavno rešiti. Dakle, ovo će biti jednako integralu od minus pi do pi, od integrala od 0 do pi trećina. Pa ću ovde imati sledeću stvar. Dakle, imaću sinus fi puta rho na treći trećina, gornja granica za rho će mi biti 3, donja će mi biti 0, pa ću to sad integraliti po ovaj fi i na kraju po teta, i sad ovo će biti onda jednako integralu od minus pi do pi, od integrala od 0 do pi trećina, pa ovde ću imati 9, znači pošto rho na treća to je 27, sa 3 to je 9, dakle 9 sinus fi, i ovde sad prvo integralim po fi, pa po teta, tako da sad ovo mogu da izračunam. Ovde ima minus 9 kosinus fi, i ovde mi sad fi ide od pi trećina do 0, i onda na kraju integralim po teta. Tako da ovde dobijem integral od minus pi do pi, pa imam minus 9 dakle minus 9 puta, pa ću ovde imati jedna polovina minus 1 d teta. I jasno je da će ovo biti 9 polovina puta integral od minus pi do pi,
dt. Tako da ovaj ovdje integral naravno bit će 2pi, tako da ja imam 2pi puta 9 polovina, a to je onda jasno 9pi. I eto, to je gotov zadatak. Četvrti zadatak, dakle, izračunati sljedeći integral. Dakle, imamo trostruki integral po t. T je ovo t sljedeći skup, dakle skup svih x, y, z i zr3, takvih da važi da je x minus 1 na kvadrat plus y na kvadrat plus z na kvadrat manje jednako od 1. Dakle, ovo jeste jedna zatvorena lopta sa centrom u tački 1, 0, 0, poluprečnika 1. I ovdje bi bilo zgodno uvesti sferne koordinate. Najbolje bi bilo, dakle, uvesti sferne koordinate koje su centrirane u centru ove lopte, jer bismo tu najjednostavnije mogli da odredimo granice. I to je u ovom slučaju u principu moguće, jer gore imamo baš jednostavnu funkciju, tako da nećemo dobiti komplikovan integral. Vidjet ćemo u sljedećem zadatku da nije baš najpametnija odluka uvek ako imamo neku sferu, odnosno loptu koja nije centrirana u koordinatnom početku, da nije uvek najpametnije uvesti sferne koordinate koje su centrirane u njenom centru, ali u ovom zadatku je to najbolje rješenje. Tako da, evo, uvešćemo smenu, x je 1 plus rho sinus fi kosinus teta, y je rho sinus fi sinus teta i z je rho kosinus fi. Ok, sad, pošto smo ovo centrirali u centru ove lopte, a njen poluprečnik je 1, rho će onda biti manje jednako od 1 i veće jednako od 0, to možemo vidjeti i algebarski prosto kad ovdje ubacimo x. Dakle, umjesto x ubacimo ove polarne koordinate, umjesto y ubacimo polarne i umjesto z ubacimo polarne u ovu ovdje nejednačinu. Dobit ćemo da je rho na kvadrat manje jednako od 1, pa će odatle slediti da rho mora biti manje jednako od 1, a svakako je veće jednako od 0. I sad, pošto je ovdje u pitanju cijela lopta, a mi smo centrirali sferne koordinate u njenom centru, imamo da onda ovo teta mora da obilazi pun krug, znači mora da pripada od minus pi do pi, i ovo fi pripada od 0 do pi. Sad znamo da je apsolutna vrednost jakobijana ove transformacije jednaka rho na kvadrat sinus fi, jer u odnosu na standardne sferne koordinate ona se razlikuje samo za ovo ovdje konstantu, a to će pri diferenciranju nestati. Dobro, i sad možemo izračunati ovaj integral. Dakle, uvedemo smenu, imamo integral od minus pi do pi, integral od 0 do pi i integral od 0 do 1. Naravno, poredak integracije ovdje nije bitan, jer u granicama nemamo nikakve promjenljive, tako da je potpuno svejedno kako ćemo integraliti. I ovdje sad imamo, znači umjesto x imamo 1 plus rho sinus fi kosinus teta. I ovo sve množimo sa rho na kvadrat sinus fi. Ok. Prvo integralimo po rho, pa po fi i na kraju po teta. Sad ćemo ovo prvo da izmnožimo.
I ovo će onda biti jednako rho na kvadrat sinus fi plus rho na treći sinus na kvadrat fi puta kosinus teta. I sad možemo integraliti ovo prvo po rho. Dakle, ovdje ćemo imati jednu trećinu rho na treći sinus fi plus, pa sad ovdje će biti jedna četvrtina rho na četvrti puta ovdje sinus na kvadrat fi puta kosinus teta. Rho će ići od 0 do 1. Ok, tako da sad dalje dobijemo da je ovo jednako sljedećem. Dakle, jedna trećina sinus fi plus jedna četvrtina sinus na kvadrat fi puta kosinus teta. Ok. Sad ovo možemo, dakle prvo integralimo po fi pa po teta, možemo ovo da razdvojimo po linearnosti. Dakle, ovo je integral od minus pi do pi, pa ovdje će biti integral, dakle jedna trećina može ispred, integral od 0 do pi, sinus fi, plus jedna četvrtina, integral od minus pi do pi, integral od 0 do pi. Ovdje imamo sinus na kvadrat fi puta kosinus teta. I sada možemo razdvojiti ove integrale, dakle ovo će onda biti jednako jednoj trećini integrala od minus pi do pi d teta puta integral od 0 do pi sinus fi d fi, i ovdje imamo plus jedna četvrtina integrala od minus pi do pi, ovdje imamo kosinus teta. I ovdje će biti, dakle, puta integral od 0 do pi, sinus na kvadrat fi, d fi. Ovdje sam samo zaboravio d teta. Ok, ovo će biti 0, dakle, ovaj integral ovog kosinusa teta će biti 0, tako da ovo sve ovdje ne treba računati jer je ovo 0. Tako da imamo samo ovo, ovdje ovaj prvi sabirak. Šta tu imamo? Jedna trećina puta 2 pi. E sad, integral od sinusa je kosinus. Dakle, imamo odnosno minus kosinus, izvinjavam se. Što, ok. Dakle, minus kosinus. A ovdje imamo fi ide od 0 do pi. Ok. I sad znamo da je ovaj kosinus u pi jednak minus 1, a u nuli 1, tako da ovdje dobijamo da je ovo jednako zapravo 4 pi trećina. I to je gotov zadatak. Peti zadatak. Izračunati sljedeći integral.
Dakle, trostruki integral pod d od funkcije koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat plus z na kvadrat dx, dy, dz, gde je ovo d unutrašnjost sledeće sfere. Dakle, ta sfera je zadata ovom jednačinom x na kvadrat plus y na kvadrat plus z minus jedna polovina na kvadrat, da je jednako jedna četvrtina. Ok, i sad pošto imamo unutrašnjost sfere, znamo da je ovo d u stvari skup svih x, y, z i r3, tako da je x na kvadrat plus y na kvadrat plus z minus 1 na kvadrat, minus 1 polovina na kvadrat, manje jednako od 1 četvrtina. Primetimo da je centar ove sfere u tački 0, 0, 1 polovina i da je poluprečnik te sfere takođe 1 polovina. Ok, i sad može delovati da je ovde najbolje rešenje uvesti sferne koordinate koje su centrirane u ovoj tački C. Međutim, onda nećemo dobiti baš lepu funkciju za integraciju. Dakle, ovde kad bi zamenili takve sferne koordinate, ovde bi dobili neki koren, tako da to ne bi bila baš, ne bi bio baš najsrećni izbor. Međutim, ako uvedemo standardne sferne koordinate, centrirane u koordinatnom početku, dakle, x ako je ro kosinus, to jest ro sinus fi kosinus teta, y ro sinus fi sinus teta, i na kraju z ro kosinus fi, ako ubacimo, znači sad ovde x na kvadrat plus y na kvadrat će biti jednako sledećem, dakle možemo da izvučemo ro na kvadrat i sinus na kvadrat ispred, sinus na kvadrat fi ispred i ostaje nam kosinus na kvadrat teta plus sinus na kvadrat teta. Tako da ovo će biti jednako 1. I onda je ovo x na kvadrat plus y na kvadrat, u stvari ro na kvadrat sinus na kvadrat fi. I odatle možemo da zaključimo da je x na kvadrat plus y na kvadrat plus z na kvadrat jednako ro na kvadrat. Pa je onda odatle koren iz svega ovoga, dakle koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat plus z na kvadrat jednako ro, što je u suštini baš lepa funkcija. I vidimo da bi nam, što se tiče ove funkcije, dakle ove sferne koordinate centrirane u koordinatnom početku bile bolji izbor. Međutim, onda moramo da odredimo granice za ro, fi i teta. Tako da sad ćemo nacrtati kako izgleda ovaj skup. Dakle, tu stvari posmatramo loptu koja je centrirana u ovoj tački i ima poluprečnik jedna polovina. Dakle, ona će u stvari zakačenjati koordinatni početak. Ok, i sada treba da odredimo, dakle, granice za ro, fi i teta. Pa vratimo se na ovu nejednačinu gore, dakle imamo x na kvadrat plus y na kvadrat plus z na kvadrat, to je z minus 1 polovina na kvadrat,
da mora biti manje jednako od jedne četvrtine. I sad možemo ovo ovdje da kvadriramo, dakle uradimo kvadrat binoma i to će biti jednako x na kvadrat plus y na kvadrat plus z na kvadrat. Ovdje ćemo imati minus z plus jedna četvrtina da je manje jednako od jedne četvrtine, ova dva se skrate i imamo u stvari uslov da je x na kvadrat plus y na kvadrat plus z na kvadrat manje jednako od z. Ok, i sad ovo znamo da kad ubacimo ove sferne koordinate bude jednako ro na kvadrat, dakle imamo ro na kvadrat da je manje jednako od z, a z nam je ovdje jednako ro kosinus fi. Okay, i ro i ro se skrate i ostane da je ro manje jednako od kosinus fi. Tako da sa promjenom ovog ugla koji merimo od c ose, znači sa promjenom ovog fi, mijenja se granica i za ro. Naravno ovo ro mora da bude veće jednako od nule. E sad primetimo da znači sve tačke ovdje su na pozitivnom delu c ose. Tako da, u stvari, ovaj ugao fi ide od 0 do pi pola. A ovdje nam i dalje treba nam da teta ide od 0 do 2 pi, odnosno od minus pi do pi, kako god hoćete. Sad smo dobili granice za ovo. Znamo da je jakobijan ove ovdje promjene koordinata jednak ro na kvadrat sinus fi. Ja sam rekao da možete označavati ovako taj jakobijan, to je jednostavno, ili kao u onoj našoj prethodnoj notaciji kao determinanta jakobijanove matrice. Dakle, da ne biste pisali onu funkciju, onu koordinatnu transformaciju. Dakle, nema potrebe za tim u ovom slučaju. Svejedno je kako ćete napisati ovako ili ovako. Ok, dakle u ovom slučaju ovo ja predstavlja determinantu, a u ovom slučaju ovo slovo J predstavlja jakobijanovu matricu. Tako da je to. Ovo je možda neka malo češća notacija. Dobro, i sad možemo da uradimo ovaj integral. Dakle, imali smo integral od funkcije koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat plus z na kvadrat po skupu d. I sada možemo da uvedemo ove sferne koordinate, dakle to će biti jednako integralu od 0 do 2 pi, od integrala od 0 do pi pola. Imamo na kraju integral ro ide od 0 do kosinus fi. Ok. I ovdje imamo ro puta ro na kvadrat sinus. Ovdje je dakle sinus fi. Dobro, i ovdje sad prvo integralimo po ro, pa onda integralimo po fi i na kraju integralimo po teta. I evo sad ćemo raditi ovaj integral, dakle ovo će biti integral od 0 do 2 pi, integral od 0 do pi pola, pa sad ovo ro kad prointegralimo to bude u stvari 1 četvrtina ro na četvrti sinus fi
I ovde sad ro ide od 0 do kosinus fi. Pa onda ćemo to da integralimo, dakle, po fi, pa po teta. Ovu jednu četvrtinu možemo i da izvučemo ispred, dakle nije nešto preterano bitno. I imat ćemo kosinus fi, znači kosinus na četvrti od fi, puta sinus fi, d fi, d teta. Okej. E sad, ovde je najbolje uvesti smenu kosinus fi. Dakle, ovde ćemo sad uvesti smenu kosinus fi. Pa ćemo odatle imati da je dt u stvari jednako minus sinus fi. I trebamo videti šta se dešava sa granicama. Dakle, kosinus od 0 će biti 1. Dakle, 0 ide u jedinicu, a kosinus od pi pola će biti 0. Tako da, u stvari, ovde unutra nam ostaje integral od pi pola, to jest, izvinjavam se, od 1 do 0. I ovde imamo t na četvrti, pa imamo minus dt. I onda to integralimo po teta. Sad, ovde okrenemo granice, dakle ovo bude integral 0 do 2 pi, a ovo bude integral od 0 do 1 i promeni se, nestane ovaj minus kod dt, tako da to bude samo t na četvrti, dt, pa d teta. Vidimo da ovaj unutrašnji integral, kao ni granice tog unutrašnjeg integrala, ne zavise od teta, tako da možemo razdvojiti ova dva integrala. To bude jedna četvrtina integral od 0 do 2 pi d teta puta integral od 0 do 1 t na četvrti dt. Ovaj prvi integral bude 2 pi, tako da imamo jedna četvrtina 2 pi puta, dakle ovde bude jedna petina t na peti, gde t ide od 0 do 1. Ok, tako da imamo na kraju pi desetina. I eto, to je kraj zadatka. Sada ćemo početi sa krivolinijskim integralima prve vrste, odnosno krivolinijskim integralima skalarnih funkcija. Sad, bilo bi dobro da pre ovoga pogledate predavanje profesora Kečkića na ovu temu. Ja se ovde neću ništa preterano zadržavati na dakle, nekakvim interpretacijama. Tamo je detaljno odrađen taj deo. Ja ću samo prodiskutovati dakle, o tome šta je parametrizacija krive. Kriva je vrlo intuitivan koncept. Dakle, evo, ovo je primjer jedne krive u R2. Ovo, na primjer, ako smo u R3, ovo može da bude primjer jedne krive u R3. I šta je sad parametrizacija? Parametrizacija te krive je u stvari preslikavanje nekog segmenta AB u
R2, odnosno R3, odnosno preslikavamo segment AB. Na odgovarajuće krive, dakle. Evo ovako, odnosno na ovu ovdje krivu. E sad, to možemo shvatiti kao kretanje materijalne, znači kretanje u stvari tačke po ovoj krivoj. I iz tog razloga najčešće se uzima interval od 0 do t. I onda nam taj interval u stvari predstavlja vreme. Dakle, umjesto ovog AB najčešće se uzima od 0 do t, jer prosto krećete od nekog nultog trenutka, a vreme teče samo unapred. Dobro, i sad mi ćemo još dodatno tražiti da je ova kriva klase C1. Što to znači? To znači da je ona neprekidna i da ima neprekidan prvi izvod. E sad, pošto mi imamo ovo gamma od t, recimo posmatrat ćemo kao funkciju iz AB u R3, imamo tri koordinate, imamo ove koordinatne funkcije, dakle njih ću označiti, evo su xt, yt i zt. Naravno mogu da uzmem ovdje i notaciju, dakle recimo gamma 1t, gamma 2t, gamma 3t. Nije bitno. Šta je sad izvod ove funkcije gamma? Pa to je izvod ovih koordinatnih funkcija. Dakle, vektor koji dobijemo izvodom ovih koordinatnih funkcija u svakoj tački, i on naravno reprezentuje, ako posmatramo ovo kao kretanje tačke po toj krivoj, ovaj vektor gamma prim t predstavlja u stvari vektor brzine kretanja, dakle u nekoj određenoj tački. E sad, kako izračunavamo dužinu krive ako imamo njenu parametrizaciju, recimo da je ovo sad neka kriva koja je klase C1, dužinu te krive ćemo izračunavati kao integral, znači ako imamo parametrizaciju iz segmenta AB, dakle kao integral od A do B. Ovdje imamo normu od gamma prim t dt. E sad, šta je norma ovog vektora gamma prim t? Pa to je samo kvadratni koren od x prim t na kvadrat plus y prim t na kvadrat plus z prim t na kvadrat. Zašto je ovo baš dužina krive, to možete vidjeti na predavanjima. Ja sad o tome neću diskutovati. E sad, ono što bih samo prokomentarisao, da ako je ova parametrizacija klase C1, dakle onda je x prim neprekidna, y prim je neprekidna i z prim je neprekidna. Što znači da kad uzmemo kvadrate, opet dobijemo neprekidnu funkciju, i kad ih saberemo ostaje neprekidna, i kad stavimo to pod koren ostaje neprekidna. Tako da ovo ovdje jeste neprekidna funkcija, mi u stvari integralimo neprekidnu funkciju, a znamo da postoji, dakle, neprekidna funkcija je Riemann integrabilna, tako da ovdje imamo konačan integral, tako da je ovo dobro definisana dužina za glatke krive. E sad, kako možemo izračunati dužinu krive koja ima neki ćošak, recimo ovako, ovdje da se pojavi neki ćošak, i sad hoćemo da izračunamo ovo sve neka je neko gama, pa mi ćemo podeliti ovo na dve krive, dakle gama 1 i gama 2, tako da su obe klase C1, i onda prosto dužina ovog ovdje gama je dužina gama 1 plus dužina gama 2.
Naravno, iako imamo više tih ćoškova, najčešće će se dešavati da moramo da delimo, jer ćemo imati različite parametrizacije ovdje i ovdje. Dobro, i sad možemo da uvedemo koncept krivolinijskog integrala prve vrste, odnosno krivolinijskog integrala skalarne funkcije, pa pretpostavljamo da imamo neku krivu gama u R3. Da napomenem samo da je ovdje sve isto i za R2, samo što nećemo imati ovu ovdje treću koordinatu. Sad neka imamo neku funkciju definisanu na nekom skupu IDD, skalarna funkcija, dakle ovo D je podskup od R3, ali D također sadrži ovu krivu, dakle sadrži sliku ovog skupa, ovog segmenta AB, ovim preslikavanjem gama sadrži prosto tu krivu, tu je definisano F. I uzimat ćemo da je F neprekidna na ovom D. I onda ćemo definisati integral po ovoj krivoj gama od funkcije F na sljedeći način. Dakle, ovo se definiše preko onih podela i ispostavi se, to imate opet na predavanju, tako da to neću sad pričati, ali ispostavi se da je ovo jednako, ako imamo parametrizaciju gama, integralu od a do b, f od gama t, puta norma gama prim t dt. Pre nego što pređem na jedan primjer krivolinijskog integrala skalarne funkcije, ispričao bih nešto što zapravo nema tolike veze sa kursom analize 3, ali mislim da bi vam moglo biti zanimljivo zato što ima nekakve primjene u programiranju, dakle konkretno u modelovanju stvari iz prirode. Tako da, evo ovako, posmatrat ćemo zatvorene krive u R2, odnosno, aj tako da kažem, Jordanove konkretno krive, dakle neprekidna preslikavanja iz AB u R2, dakle ovo je neka sad parametrizacija krive, takva da znači važi da je gama A jednako gama B, dakle zatvoreno je, i 1-1 na ovom intervalu bez ovih krajnjih tačaka, dakle na ovom otvorenom podintervalu. I ono što dobijemo u slici ovog segmenta je zapravo neka zatvorena kriva, evo jedan primjer zatvorene krive koja nema samo presike. I sad prirodno je očekivati da ovakva kriva u stvari deli ravan na dva dela, dakle imamo unutrašnjost i imamo spoljašnjost. To je nešto što može i da se pokaže. Ok, samo da nam pomenem jednu stvar, dakle ja sam ovdje dozvolio da parametrizacija krive bude neprekidna, dakle ne mora nužno da bude diferencijabilna. Što se tiče kursa analize 3, za nas je parametrizacija krive u najgorem slučaju deo po deo neprekidno diferencijabilna. Okay. Dakle, skoro da je neprekidno diferencijabilna. E sad, pitanje je sljedeće, da li postoji ovakva Jordanova kriva, dakle neprekidna zatvorena kriva bez samopreseka, takva da je beskonačne dužine, a da je ova unutrašnjost, dakle ovo što je unutar te krive, konačna površina. Ispostavlja se da je odgovor potvrdan,
Evo kako možemo konstruisati tu krivu. Dakle, imamo jedan jednakostranični trougao. Ovo je sad prva iteracija. Onda u drugoj iteraciji ja izbacim ovako trećinu svake stranice i na mesto te izbačene trećine ubacim ovako nešto što bi u principu, kada bi dodao ovde još jednu stranicu, bilo opet jednakostranični trougao, samo što bi stranica tog novog trougla bila tri puta kraća od ove stranice velikog trougla. Ok, i tu uradim za svaki ovaj deo. I to je ono što u suštini dobijem sad u drugoj iteraciji. Ponovimo opet istu stvar. Dakle, izbacim sve ove trećine. Ove trećine na sredini, dakle, svake stranice. I sad bukvalno uradim potpuno istu stvar, dakle, ovde dodam ovako trougao, ovde dodam trougao, ovde, tako dalje. Dakle, ovo će sad biti treća iteracija. Ok, i sad nastavimo ovaj proces dalje, dakle imam n-tu iteraciju i tako dalje, za svako n definišem ovako nešto. I sad kad pustim da n teži beskonačno, u tom graničnom procesu dobijem nešto što se zove Kohova pahulja. I ispostavlja se da ta Kohova pahulja jeste beskonačne dužine i da ono što je unutar te Kohove pahulje jeste konačne površine. Sad ja ovo nisam spomenuo toliko zbog ove priče oko površine i dužine, nego zbog jedne druge stvari. Naime, sad ja kad posmatram recimo ovaj ovde deo, kad zoomiram ovo ovde, naravno ova slika nije baš relevantna, ovde bi sad trebao da pustim da n teži beskonačno, ali nema veze, možete pogledati kako izgleda Kohova pahulja sa malo više iteracija. Dakle, fora u tome što ja recimo kad zoomiram ovaj ovde deo, on izgleda potpuno isto kao ovaj ovde deo. I to nas dovodi do jednog zanimljivog koncepta, to su fraktali, dakle samo slični objekti, objekti koji, da kažem, na nekom svom delu, na nekom svom manjem skupu izgledaju isto kao jel da, celi ti objekti. Naravno, to se ponavlja u beskonačnost ovde u slučaju Kohove pahulje. Međutim, zašto bi oni vama mogli biti interesantni? Pa, evo, mnoge stvari u prirodi jesu fraktali. Recimo, ako uzmem da posmatram jedno drvo. Ok. I sad, ako hoću, mogu da uzmem da zoomiram ovde jednu granu i to će opet biti kao neko malo drvo. Eventualno, to mogu da nastavim još koji put, naravno. To ne ide kao u slučaju ove Kohove pahulje u beskonačnost. Međutim, onda vam ti fraktali na određen način mogu biti korisni kod modelovanja stvari iz prirode. Sad ja ne znam, ne razumem se toliko u primjenu fraktala, ali sam pitao jednog drugara koji se bavio nekakvim modelovanjem erozije zemljišta i on mi je poslao nekih par linkova koje bi vam eto mogli biti interesantni, ja ću ih staviti u opis videa, pa možete, tu ima i nekakvih videoklipova, ima nekakvih članaka, tako da ako vam je ova priča interesantna, vi pogledajte. Što se tiče još nekih primjena fraktala, ima ih, pa malte ne, dobro, ne mogu kažem baš svuda, ali ima ih i u tekstilnoj industriji, filmskoj industriji, postoje fraktalne antene, tako da i neka elektrotehnika. Pa eto, ako vam bude zanimljivo, vi to pogledajte.
Sada ćemo uraditi jedan primer krivolinijskog integrala skalarne funkcije, dakle izračunaćemo jedan konkretan integral i sa time ćemo završiti današnje vežbe. Pa evo ovako, ajde, nema veze, prvi zadatak, izračunati integral dakle, integralimo po nekoj krivoj gama sledeću funkciju. Ispostavit će se da je ovo gama neka kriva u R3, tako da je ovo zapravo funkcija f od x, y, z jednako z. Dakle, gama imamo zadato na sledeći način, imamo parametrizaciju. X od t je jednako t kosinus t, onda y od t je t sinus t i z od t je jednako t. Pritom znamo da ovo t ide od 0 do nekog t0, gde je ovo t0 neki broj koji je veći jednak od 0. I ovo nam daje parametrizaciju krive gama, dakle gama od t je u stvari x od t, y t, z od t, dakle neka kriva u R3. Kako ona izgleda? Primetimo da ovo ovde malo liči na one cilindrične koordinate. Pa, ako ovo posmatramo kao neko kretanje neke tačke, onda, znači, ako smo u trenutku nula, ovo t posmatramo kao vreme, ako smo u trenutku nula, znači kada je t jednako nula, i x, i y, i z su jednaki nula, i krećemo iz koordinatnog početka, vidimo da kako se povećava t, tako se povećava i z. Znači, faktički povećava se visina, znači povećava se vrednost na z osi, a odavde vidimo, kad povežemo sa onim cilindričnim koordinatama, u stvari da se povećava i udaljenost od te z ose, pa tako izgleda ta kriva, ovako nekako. I ovde je sad neko gama od t0. Ok, sad nama nije nešto preterano bitno kod ovih krivolinijskih da znamo da nacrtamo krivo, ali evo čisto zarad neke intuicije, znači mi sad integralimo po ovoj krivoj. I šta će nam trebati? Treba će nam gama prim od t, odnosno treba će nam x prim od t, y prim od t i z prim od t. X prim od t je jednako kosinus t minus t puta sinus t. Y prim od t je jednako sinus t plus t puta kosinus t. I na kraju z prim od t je jednako 1. Tako da sad dobijamo odavde da je x prim od t na kvadrat plus y prim od t na kvadrat plus c prim od t na kvadrat jednako sledećem. Dakle, prvo x prim od t na kvadrat će biti kosinus na kvadrat t minus 2t sinus t kosinus t plus t na kvadrat sinus na kvadrat t. E sad, y prim t na kvadrat, dakle imamo plus sinus na kvadrat t plus 2t sinus t kosinus t plus
t na kvadrat kosinus na kvadrat t i na kraju imamo plus 1. Ok, i sad ovo ovde je jednako 1, ovo ovde je jednako t na kvadrat, a ovo ovde se skrati. Dakle, ovo se skrati, tako da ovo sve bude jednako t na kvadrat plus 2. I odatle imamo da je koren iz x prim t na kvadrat plus y prim t na kvadrat plus z prim t na kvadrat jednako ovaj koren iz t na kvadrat plus 2, a ovo u stvari norma od gamma prim t. I sad možemo preći na izračunavanje integrala, dakle imali smo integral po gamma, ovde je bilo z ds, tako da je to sad integral od 0 do t 0, jer ovaj sad t ide od 0 do t, i ovde sad imamo ovaj onda znači z od t je jednako t, tako da imamo t puta norma od gamma prim t, to je koren iz t na kvadrat plus 2, integralimo po t. Tako da će ovo sada biti jednako sledećem. Uvešćemo smenu u da je jednako t na kvadrat plus 2. Odatle je du jednako 2t dt. Pa ovaj, nam treba još sledeća stvar, dakle 0 ide u 0 na kvadrat plus 2, to je 2, a t 0 ide u t 0 na kvadrat plus 2. I odatle dobijamo da je ovaj integral jednak jednoj polovini integrala od 2 do t 0 na kvadrat plus 2. I ovde imamo samo koren iz u. To je u stvari u na jednu polovinu, tako da dobijamo jedna polovina puta dve trećine puta u na tri polovine, gde u ide od, dakle, 2 do t0 na kvadrat plus 2. I sad dobijamo da je ovo onda jednako jednoj trećini t0 na kvadrat plus 2, pa na 3 polovine minus. E sad ovde imamo, dakle, 2 korena iz 2. I eto, to je kraj zadatka. To bi bilo to što se tiče današnjih vežbi.